Mnogo ti hvala na razgovoru. Hvala vam. Ali ima nekim trudnicama kojima to ne smeta. Recimo neka Demi Moore. I to 1991. godine. Zamisli? Preteča. Što zamisli? To je problem. Ne znam da se razvila od Bruce Willisa. Nije si bila razvila. Tek posle se razvila. Ali to je tela njemu da dokaže kako ona izgleda stvarno strada. Da, ona se u toj svojoj podmokloj trudnoći i polu naga fotografisala za naslovnu stranu magazina Vanity Fair. I tada je svet zaista bio iznenađen i, pa da, šokiran. Kasnije je to ušlo u modu, kako je na stranstvu, tako i kod nas. Da vidimo. Dakle, Demi je bila ta koja je otvorila vrata slavnim trudnicama na naslovnim stranama. Otišla je i korak dalje, pa je u čuvenom večernjem show programu Davida Lettermana demonstrirala i svoju fizičku spremu. Tokom 90-ih usledila je epidemija nagih i polunagih poznatih trudnica na svetskim naslovnim stranama. Cindy Crawford, Claudia Schiffer, Eva Herzigova, Monica Bellucci, Britney Spears, Christina Aguilera, Nia Long, Mariah Carey, Beyoncé, koja je takođe otišla jedan korak dalje s ovim videom. Prva dama koja je kod nas podelila svoj trudnički stomak s javnošću bila je Tijana Dapčević 2009. godine. Među onima koje su usledile bila je i naša Aleksandra Gudelj. Spontano. Manje više je bilo spontano. Iz magazina Story su me pozvali da radimo editorijal i baš tim povodom, zato što sam u drugom stanju, da li bi to želela, nisam se do tad slikala tako, jer nije bilo prilike. I kažem, opet vezujem to za tu mladost i pristala sam nekako bez razmišljanja. Bilo mi je to sasvim okej da se slikam, tako da nismo imali nekih komplikacija vezano za to. I danas, posle dve trudnoće i dva porođaja, Aleksandra izgleda perfektno. Ali više ne bi ponovila takvu fotosesiju. Sad već sam, da kažem, ovim godinama i mojom nekom zrelošću, možda se ne bi usudila na taj korak, lično, ali tad je više to eto bilo vezano za tu neku ludost, mladost, iako je opet to meni lepo. Kakvi god bili komentari koji su pratili svetske i naše lepotice koje su se trudne i polunage našle na naslovnim stranama, čini nam se da nema ničeg lošeg u tome što su svoju sreću odlučile da i na taj način podele s nama.